I veliki pozdrav svima ljudi, ovdje Đoli i Miloš sa kanala Serbian Gamers. Tu smo ljudi. Inače ljudi, kažete Dragička, našli smo napokon, našli smo program koji možda snima više od 10 minuta, to je Mililis Action. Tako da, meni stvarno sam srećan, stvarno sam srećan što smo to uradili. I... Ljudi, ova pjeleća farba. Ja sam to pao nekako, radi kiblastora, ne treba nam više riba. Kao što vidite, to Miloš ovdje ogradio. E, ali ja moram poslije samo i krovo da treba se napraviti, to nam i treba. Ljudi, morao sam da napravim jednu lopaticu, zato što mi je isto sve na... Mislim, ono, isto mi je sve na živci. Tako da se kaže, pošto uvijek baratamo s neku zemlju, nešto radimo, nešto tatkamo, neke gluposti. Ne, moji to da skidaš. To parče nemoj da skidaš. To se ne stavio tu za to. E, ljudi, i šta ćemo danas? Danas ćemo da pravimo veću ostavu. To. Treba nam veći storage room. Da, zbog toga što vidite i sami. Uživkamo si uživkamo. Gde si našao leba? To sam ja pecao. Ljudi, to sam ja pokušao nešto da sklepam dok je Đole spavao, pa sam probao da snimim nešto, nešto nije teo zvuk i onda sam ovo navatao, pa sam ostavio tu, rekao ajde da ga ne bacim na LED. E sad ovako ćemo, ljudi, znači, šta sam ja odeo? Sad idemo lepo da ostavimo ove strele, što mi ne treba, ovo ovako i ovo mi ne treba, tako da... Ljudi, moramo najprije da nađemo konje. Konja će lako nađemo. Imamo sedlo, sklepamo kompas i... Pretražujemo ovo naše ostrvce. E sad, mi ćemo da idemo odavde, ćemo da krenemo, ovo ćemo da srušimo. A, gore stati ovo. Čega se spopne posto. E sad idemo odavde, znači ovako tu. E tako biš, tako. Da. Ajmo sad, brzo će da idemo, pošto imamo ovo. Ne, niste ovako. Ne vidi. Trebao si na dole 12 kada da bude. Pa će ga produžimo samo bre u dužinu. Mišli u širinu. U dužinu. Pa gdje ćeš ovamo do ovdje, do ovdje će ga produžiti. Prije da ga dužimo ovako, vam i onda novam, ovako. I onda ovdje da stavim da imamo brže još jedan čest i da imamo tu. Za još jedan čest? Da. Pribrojite koliko ima tu. Šta? Te djavolije, te blokovi tu koliko ima. 1, 2, 3, 4. Tu. 1, 2, 3, 4. Ma će ga izrušimo celo pa će ga upravimo negdje tamo. E da, to. Ljudi, to je najbolje. Ali ne znam, ovi čestovi neki... Moji stavko sa šikiru. Prošli. Ovi čestovi neko stavno ovdje pa ćemo to da se, kad budemo išli na tamo. Ljudi, kad sam ja i snimao i pekao sam ribu i vatao sam ribu i vatao sam sve što sam stigao. Ali dobro, riba nam više neće treba, onaj štap da potrošimo i onda imamo onu farmu tamo. Da. Možemo da se sad vezemo do sutra, pošto pilići idu ko blesovi. Kokoškice snose jajca i onda nam šalju jajcike dole, da. Onaj male kokoškice porastu i onda ih palila, goodbye. Inače ljudi, ja sam presrećan što smo našli ovo, ovaj program. Mi smo srećni, smo ko... Mi smo vam rekli da ćemo da... Nađemo. Da nađemo to. Da. Inače... Pravimo od kamena. Če pravimo? Inače ljudi, sad idu bolje klipovi, sad idu više, bolje igrice. Ali Minecraft nikad neće zaboravimo. To je igrica koja nam je otvorila kanal, bukvalno. Da. Ona, prvo smo snimili onaj jedan klip. Call of Duty. Ali nije to bilo. Prva misija. To nije to je... Ali to nije to je propalo. To misliš, ćemo... nije to, tako da bi kažem. To ćemo da snijemo nekom drugom prilikom. Kad završimo Minecraft serijal, onda posle počnemo... Ima vremena, ljudi moji. Ima zemlje? Ne. No. A kamen? Kamen imamo dole. Ona i tamo. Provali ovo što visi ovako.
to je to. Ovo ću postavljam ovaj blok u još, što mi tebi ću stavljam ovdje da mi ne zazimamo meske. Da napravimo gore? Ajde ovdje da očistimo ovdje pa će pani. Taman ti imam si zemlji. Učisti ta dva sloja. Ova? Ne, ta, gore dva. Ova? Ta i ova izni. E, ta dva. Ta dva cijela sloja. Da ih poravnam? Da, poravnam. S lopatu? Pa da. Sad ću se nekako na taj. Pa ne, nego mislim se nešto doći. Provali mjesec. Provijem. Ljudi, možda ti izbacimo ovaj skinić i da ubacimo teksturu. Ko je da stane? Pet? Ono koju prešao smo prisili. Mani, ono ružno da te ko grobi. Nije ružno. Najme ljudi izravno ovo sad ovdje, što je rekao Miloš. Najme, će nađem neku bolju teksturu pa će stanje. Ima tekstura koliko ti duš ovdje. Spojimo neke dve teksture i onda će spadne neku bolju. Da, ajmo sad mi da vidimo šta ćemo ovdje da radimo, da izradimo ovo pa ćemo da spavamo. Ljudi, pošto kao što znate imamo krave, imamo šećernu trsku, napravimo mi papir i uzmemo, razmnožimo one kavice tamo, napravimo knjige i onda ćemo knjige da jednostavno da dobijemo bolje ove naše enchantment i to. Da možemo sve lepo da... Idemo da spavamo pa ću se vratiti. Da možemo da spajamo ove knjige sa alatima i onda će bolje da bude ovo to. Kako je drugačije sad, brat, viš? Šta drugačije? Bez ovo. Šta drugačije? Tako? Ovdje ćemo da napravimo jednu bukvalno sjelce. Dobro sad. Da. Jo. Ajmo sad da vidimo šta ćemo onda da ostavimo ove seme. Dobro, sad se ne mora plašimo za vreme. Stvarno, ljudi moji. Ne mora se sad plašimo za vreme, uživkom u životu. Možda snijemo, hoćemo. Djole, moj. Jedno pitanje za tebe. Pitanje. Šta ti misliš, da bude ovo jubilej, ono, krećemo da snijemo više od 20 minuta? Snijem. E, sad ljudi moji, šta sam sad počeli da radimo, a počeli smo da kopamo, ova sikira samo što ne pukne, gledaj. Iiii, sine. Imamo dijamanti još. Imamo dijamanti, da napravimo dijamantsku. Šestka marka. Če napravimo dijamantsku. Ne, lezi. Če nađemo opet dijamanti. Ajme ljudi sad unutra. To ću ja ljudi, malo po malo, malo po malo. A i sad ne vjerujem da se tražim između epizode, pošto mogu da, možemo da snijemo i više. Da. Odvalimo pola sad, ili dok ih ne nađemo. Pa kad ih nađemo, onda ono, odnesemo gore, pakujemo to sve lepo i onda ga sklopimo, napravimo sve tu kulu. Šta misliš da je? Napravimo 12 puta 12. Če vidimo, čekajte, da, prvo da je ovo travo. Koliko će prostor imati? Pa šta će mi toliko prostor? Pa da možda stavljamo ovo, da možda stavljamo više, da ima mjesto. I će imamo ovaj, kako se zove, odgovarajući čest za rude. Pa se koči ovo. Da zbog travu uvijek tako pa da je pjesa. Ajde, ovako. Ljudi moji. Znaš šta je problem? Problem je da vidimo kako će, da će se brzo izbacuje. Da. Šta je be ovdje? A, od skada. Sada imamo 15 minuta. Ma, će vidim. E, ovo dovoljno, a? Dovoljno. Ajde, počinjemo. I kod je ga pravim? 12 puta 12, ovdje je da ti ulaz bude. Ovdje? Na ovu stranu, dok. Tamo? Da. Pa je počin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. I 12 ga pusti na dok. Čekaj. Uuu, 2 stek. Već ćemo da izušimo, da te ne izušim, nego da izgradimo ovo. Ljudi, sljedeće, će vidimo koliko će nam treba minuta da napravimo ovo. Sad se razmišljamo, u stvari ja se razmišljam, da li da snijemo 15 ili da snijemo 20 minuta. Če vidim.
šta vam je koji imamo? Idemo na 20 minuta, ajde nekaj. Ako završimo ovo... Ako završimo ovo brzo, onda ćemo i da idemo dole do onog mesta da ima obsidijan da kupimo za Nether portal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oj. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, ja. Tu stavi 3. Ako, bolje jedno, vrati. Sad uviš koliko? 1, 2, 3, 4, 5. Dobro, lak pad po pola se što oduzim. Bam, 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 bam. Samo dva reda ostavi za prozor. Tačno sam imao obati. Znači ljudi, mi smo uspeli. Sve što se tiče ovih dijamanta. Na početak kad smo krećali da snimamo, nismo ni verovali da ćemo ovako dobro da snimamo. Mislim, nije nešto kanala, ali ipak aktivni smo. Sad možda neće biti klipova za vikend. Mislim da neće postaniti. Da, pošto mi još nije kući, pa zbog toga. Ali, ne brinite se, snimat ćemo. Mi još. Tek smo počeli. Nedelja idu tri klipa. I za nedelju, i za subotu. I za sutra ujutru. Tako, sad ovaj dan da popunim. Tako sam se navikao. Tako sam se navikao, to što se zove kamen. Vidi ga onaj kamen gore što je za babu. Nije tu ovamo gde se vrata. Nije, sad po dva oko. Ajmo ljudi, pravimo moj. Ovako, ovako. Ma čuti me. Tu i gledaj. Šta da gledam? Neznanje. Pa ja sam, ja, meni se baš sviđa. Kako glupo otišao tamo. Ono ne više ka meni. Napravimo, imamo mašinu. I mašinu mora pravimo. Ja ću napraviti mašinu za kamen prije. Treba ti kantica, voda i malo zemlje. Dobro je, ali još. Što si bio gore dok? Taj zadnji deo ti uvijek ne kapu, sa tu idu često. Ne, veđa, lepše ti izgleda. Da idem da uzem kamen, a? Idem malo da uzem kamen. Da je njiva, bate. Kolika je velika. Za malo. Znaš i koliko mi fora da upadne. Ko, uvode su rude. Kad mene nema više šta, da nema ništa. Ajmo po kamen. Nema ovaj odati. Nema veze, će kopamo još, nema veze. Bači, uzemo kamen, šta ne vidimo. Evo ljudi, kopamo kamen sad. Ajmo. Evo tako. Što ćemo posle apana za tebe, će se vratimo ponovo. Gdje će ga ukrasimo, će nam neki put i nešto tako. Da. Da ćeš ti, pošto ti znaš da niko raci. Evo da jedemo. I to je to.
Ajmo. Pa onda ćeš da zatvorim ovo. Spusti blok niže. Ovo ko? Da, i onda iskopaš taj cevar. I svugde tako, i bolje se vidi. Što mi kažeš? Kao prozor je 30 metra na gore kod evo. 10 bloka visoka na cela dva. Ovako? Tako, vidiš kako bolje odmah. Nisam znao. Ajmo ljudi moji da skupimo ovaj kamen. Tamo će imamo. Nem što se bolje pravi, nem što je lepše ono, lepše se vidi. Ono, otišlo u visinu. Ajmo ljudi sad. Ovako. Škodno bolje. Ovako. Ovako. Jer mi ćemo to kukući ti jednu napraviš. Da, da. To je, bude i to samo. To ja kad sam bio manji, vate, na kreativu, vatim pa pravim si neke kuće, ne znam ja šta radim. Sve kotka. Eta kotka. Ajmo sad vidimo kako ćemo da napravimo ovaj krov. Već 16 minuta i... To je to. A ako mu treba duže vreme, ne može da se izbaci, će, čekamo, nije problem. Vre već. Da. Ajmo tebe, idemo se, op, jao, majko. Če na tebe izgleda još kamen, idem ja prošli kamen. Dve noći, brate, prošlo, ja još kopam ove. Lak padeš, eto kao. Da. Ovo miklo što sam posadio. Mogli smo i u deda pravimo, ne? Osta. A ne valja, to tu će stavimo nešto kupiti. Ajmo ljudi od deda kopamo sad, opa. Ajmo. Ajmo sad od deda. Biće ljudi moji PS, Master Liga, biće i Fight Cry Prime, sve ćemo da igramo. Fight Cry će malo početi, moramo da vidimo. Da. FPS-a da smo počinjeli. I GTA 5 možemo da snimamo. Mnogo pada FPS-a tamo. Rekli smo ljudi moji, čim budemo nabavili neki drugi program, snimamo bolje igrice. Ali evo, sad smo tada čisto da probamo Minecraft da snimimo. Kada šta će ti bolji program, ali action ti najde. Da, action, znači ljudi moji, mučili smo se da nađemo, mučili smo se i na kraj smo našli. I kad smo ga skinuli, nije htio da nam otvori i onda smo samo trebali da pritisnemo update. I to se otvorilo i onda smo mi... Šta će ti praviti? Ne znam, mrzim mi da je... Neka biti. Xbox to nije... Xbox to ja ne igram... Ove, 1.8. Zbog ovo različito kamenje... A nije da je različito, nego me mrzalo da se okrećem. Ajde, da legnemo da spavamo, ljudi moji. Sad ne znam, ljudi moji, da ste ima 20 minuta. Ostane 20. Ne znam da li snimamo po 20 minuta ili više, ja mislim da je 20. Čekaj, zostavimo to na 20, pa ćemo da snimamo još jednu epizodu ili poslije sutra. Stavimo ovo da ću da snimamo drugo. Da. Kad ovo ko za koče? Ajmo ljudi moji. Neće nam bude dovoljno kamen za krovove. Treba još. Nogu smo ga podigli u visu. Ne znam. Bolje. Ajmo da pravimo. Dobro. Ajmo ljudi moji da ovo, imat ćemo kamen ipak. Ovdje ima više od 100 bloka. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da se uživate, ako jeste ostavite like i subite se na kanal. Ćao! Ćao!